smo raspisali davno javnu nabavku za jedan kamion specijalne namjene, za jedan autosmećar. Dakle, prošlo je svo to vreme, nekoliko meseci nabavke, rok isporuke, nadgradnja, tako da u ponedeljak to vozilo treba da stigne. Radi se o vozilu Iveco koje već imamo, dakle, građani znaju one naše bele autosmećare. I to je investicija od 12 miliona sa PDV-om. Tako da, eto, ta namera da svake godine zanavljamo naš vozni park, pričali smo o tome, jel da mi bez toga ne možemo raditi, se ostvaruje. To je bilo zapisano kroz program za ovu godinu, to je bilo u onom programu četvorogodišnjim prilikom mog izbora i mi to, eto, poštujemo. Kamion je plaćen, dakle, finansijski je sve završeno i čekamo. U ponedeljak ćemo snimati taj kamion i radovati se, bar mi se radujemo.